Ljudi ovde vežbaju, a odlična trim staza za sve one koji trče i sve one koji hoće da imaju siguran hod, pošto je ovo stacionar u kome se leče ljudi koji ne hodaju baš tako sigurno. Park je jako veliki. I ja idem redom da vam pokažem, park mi se jako sviđa, ovdje jedna pistina sa terenima sportskim, za vežbanje, košarku i tako dalje, ali vidjet ćete uskoro jako lep šumoviti deo parka. Polegle često slavice. Jako volim tu biljku i često pravim tinture od nje. I ona mi je nekako odlična za reumatične tegobe, za bolje pamćenje, za jačanje imuniteta. I evo vama savjetujem to. Napunite flašu i rastresite, ne samo sa cvetićima, sa celom biljkom. Uberite celu biljčicu. Tako. Celu biljčicu uberite. Poslažite u teglu, da ne bude baš previše gusto, nego onako rastresite, nalijte rakijom i ostavite neka se ekstremi. I evo polako napuštam ovaj brisani teren i ulazim u šumicu koja je mnogo lepša i ima mnogo toga da se vidi i zaista lepo drveća. Vidjet ćete koliko je lep park za šetanje. A ovo su sve delovi hotela Selters, rehabilitacijenog centra u blizini Mladenovca, u kome se nalazim trenutno na rehabilitaciji posle operacije kolena. I sad idemo prema šumici. Thank you.
Thank you.